osnovane sumnje da je krijumčario cigarete vredne skoro 1,2 miliona dinara, policija je podnela krivičnu prijavu protiv Negotinca starog 40 godina. Pripadnici policijske stanice u Negotinu po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Nišu podneće krivičnu prijavu protiv 40-godišnjeg muškarca iz okoline Negotina, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo krijumčarenje. Granična policija na graničnom prelazu Đerdap 2 u kombiju kojem je upravljao osumnjičeni pronašla 4070 paklica cigareta sa akciznom markicom Severne Makedonije.